It is summertime when I got the bag. Dobro, ne moraš baš toliko da se dereš. Ready. Ajmo. Ja, vidi kako je lepo. Au. Kako je ovo staklo? Mora da se uđe, da se penješ. What? Ha. Čudno. Ajmo. Mićo? Ojej, nema ga! Gde da ga nađemo? Idem da ga nađem. Upamo. Moram da ga nađem. Stali! Gospodar! Oh. Moram sebi. Ko je tamo? Ja sam. O, Mićo, drago mi je da si ti. Ja nisam više onaj Mića. Ja sam gospodar 7 mora. Ha, sada. Ja. Ha. Ja sam gospodar sveta. Aha. Start. Gospodare, je to moj ručak? Da, možeš sada ga pojedeš. Ja. Drago mi da se još ne vratio. Ja nisam Mića. Ja sam gospodar 7 mora. I sad ću da vas pojedem. Bežite, ljudi! Hej! Šta želiš da? Vas želim! Nam. Ukusno. Vraćam se u 7 mora. Krah. Strašna krah. A sada ću da pojedem i vas!